Balkan remix. Vozimo BMW-a, Audi i Porschea, Mercedes AMG-a, brate, izlazi ekipa iz crnoga džipa. Nosimo odela, Armani i Versace, mi smo prva liga, brate, znaš i šta to znači. Gucci i Corlucci, mnogo bolje zvuči Hugo Boss i Prada. Mi smo kao Estrada, Suzuki hiljadarka, Honda Fireblade. Samo ga upalim i dolazi na date. Mi idemo u disco, mi smo VIP, brate, Kuba, Milano, Italiji, brate, ja samo živim 320 na sat i svaki vikend letim Frankfurt, Beograd. Slušam moju muziku i gledam iz aviona, brate, vučem malo i pijem Dom Periona i boli mene kurac ako Murija me prati. Ja slušam narodnjake i vozim Maserati. Zašto hoće da mi skidnu glavu? Šta sam im kriv? Kome sam šta sam uradio? Pa sad ja to treba, ovaj glupuca razumeš, ova pičketina razumeš šta treba da se povučeno, tako? Pa nemamo, ja to ne verujem to povlačenje, to je priča samo za neke nabeđene mangu, kako to povlačenje, čim si jednom počeo živjeti tim životom, živjetiš to postojiće. Treninzi, masovni treninzi, dana po dan ja sam trenirao središnje. Hiljade sklepova, hiljade podušnjaka. I još prvo nisam znao taj nemački jezik dobro naš. Njihova svaka druga reč je i u šali i u zbiri avšlo. Gdje su momci iz mog grada, samo za momke iz mog grada. Frankfurt, Mannheim, idemo do Kloske. Momci iz mog grada, samo za momke iz mog grada. Ovo nije zezanje, utuke su prave. Gdje su momci iz mog grada, samo za momke iz mog grada. Frankfurt, Mannheim, idemo do Kloske. Momci iz mog grada, samo za momke iz mog grada. Ovo nije zezanje, utuke su prave. Zovem neke troje da dođu u hotel Hyatt i koja mi ne dođe, ona će se kajat. Pijem ja šampanjac i sedim u džakuzi i kažem njoj, hajde malo se naguzi. Ne treba nam viza do Beča i Pariza, bežimo gde hoćemo kad nam bude kriza. Braća, mi se pazimo, zajedno izlazimo, misliš ti si faca, odmah tebe zgazimo. Ovo nije zezanje, utuke su prave, čak i kada spavamo, oni su kraj glave. Cinkaroše pevaju, čuzu da ne dobiju, jebemo im kebu, a kuraču na robiju. Daj mi 2-3 soma, napravit ću pred, nisam ja budala, ja sam video taj svet. Motorola, Siemens, Samsung i Nokia, Frankfurt, Mannheim, Srbija do Tokija. Su momci iz mog grada, samo za momke iz mog grada. Frankfurt, Mannheim, idemo do Kloske. Momci iz mog grada, samo za momke iz mog grada. Ovo nije zezanje, utuke su prave. Su momci iz mog grada, samo za momke iz mog grada. Frankfurt, Mannheim, idemo do Kloske. Momci iz mog grada, samo za momke iz mog grada. Ovo nije zezanje, utuke su prave. To mi znamo možda još pre 3 mjeseca, 4 da spisak postoji. Znamo sigurno da sam bio ja na tom spisku, da je Knele na tom spisku. Pa, brate, znaš kako je to bilo? To je bilo ono, da smo bili ta zvana kompanija u Mannheimu, kapiraš, to je ono bilo otimanje, droga, prostitucija. To su bili stvari bolje da ti ne pričam, razumeš? Znači, to je bilo strahovito. Ono, to je bilo u gradu jedno vreme, to je bilo haos, znači Murija je nas startovala, tražila, mi smo se samo zezali po kafićima, po barovima, znači hvala Bogu da sam preživio sve, mislim ono. Proteruju se faktički samo iz Monte Carlo za Nice, to je 2 km. Kako smo nas proterali, tako smo se isto vratili i nastavili da šekamo i dalje. Ali ako budu udarili po porodici, bratim Beleć, znamo i mi udarimo po porodici. Oružja dovoljno ima, vidiš koliko je grad na oružje, možda kupiš što hoćeš, gde hoćeš. A bratim moj, ako dotle dođe, branit ćemo. Ko te kako gleda, ko ti ide za leđa, gdje spavaš, s kim jedeš, kako, šta radiš, da li si dobro parkirao pola, da nisi da ovo dano, znači to je strahovit psihički pritisak, znaš. Ne kažem da možemo da se odbranimo, ali ćemo da se branimo. Ako to nekome treba, da nas diže na noge i na oružje, da neka izvole.